Ne znam. Možda. Mislim da te volim. I sad, evo ovako, da bude malo konkretnije. Ako bih ti hipotetički rekla da te volim i da često zamišljam tvoju ruku preko mog ramena, da li bi ti, hipotetički rečeno, mogao da budeš taj koji će shvatiti da sam ipak samo žena, iako se pravim da nisam? I da li ćeš žmuriti na sva moja foliranja? A biti taj koji će prepoznati trenutak kada se sva moja taština bude rasula na milione krhkosti koje me izdaju. I ponekad prave od mene ono od čega bežim. Da li bi bio taj? Hipotetički. Jer vidiš, ako bih ti sve ovo priznala hipotetički, ishod ne bi bio strašan. Jer hipotetičko odbijanje ne boli, a ni prihvatanje. Znaš, postoji taj neki prostor u meni i ponekad mi se čini da je praznina. I ja te onda tražim, izjavljam ti ljubav. I trebam te. I prosto se osjećam kao veliki pastelni balon na udaru vetra. I treba mi tvoja ruka da ne bih odletela. Hipotetički. Ali ponekad je taj prostor mnogo teži nego što bi iko mogao da podnese. Nije ni nalik balonu, već više nalik nekoj lavini kamenja što klizi niz uzdahe. I tada bi bio suvišan. Hipotetički višak u hipotetičkoj meni, koja više ne zna ni šta govori. Osim da te možda volim. I da bih želela da budem tvoj balon u ruci. Ali ne i tvoja pogibija. Stoga je sve ovo samo hipoteza, pa neka tako i ostane.